dakle, danas da preživiš treba ti određena količina novaca i danas mi u zapadnom svijetu možemo na jednostavan način doći do određene količine novaca za preživiti. A za život ti ne treba ništa. Ovo je za preživljavanje. Za život ti treba samo volja, strast. To je ono što ja zovem libido. Da. Libido je životna energija. A nju se hrani tako da se organizam ide spavat, da je aktivan po danu, da je fizički aktivan, da jede mindful. Evo, vidite, vi smo zatvorili krug. Da. To je život, a jedno je preživljavanje. To Anglezi imaju lijepo, imaju life i living. Mi sve kažemo život. Ali zapravo life je jedno, living je drugo. Life je puno veća kategorija. Život je puno veća kategorija od življenja, od preživljavanja.